Predsednik opštine Vrnjačka Banja Boban Đurović obišao je danas radove na izgradnji školske hale u osnovnoj školi Branko Radičević u Podunovcima. Investitor radova u prvoj fazi je upravo opština Vrnjačka Banja. Danas smo razgovarali sa izvođačem radova na izgradnji sportske sale u Podunovcima, gde smo malo uložili i negodovanje zbog same dinamike izvršenja poslova, ali na neki način smo na kraju uspeli da usaglasimo krajnje rokove termina i da to prihvati nadzorni organ i verujem da ćemo u narednih 5 dana završiti pripremne radove za postavljanje krovne konstrukcije. Očekuje se sledeće nedelje dolazak krovne konstrukcije i montaža koja će trajati nekih 15 dana, čime ćemo posle toga postaviti panelne ploče i prvu fazu, da kažem, izgradnje fiskulturne sale u Podunovcima završiti. Raspisan je konkurs za drugu fazu radova na izgradnji koji podrazumevaju kompletno uređenje čitavog prostora i završetak svih započetih radova na samoj sali i opremanje. Završetak svih radova planiran je krajem godine. Pored samog objekta koji je predmet današnjeg obilaska, razgovarali smo i o nekim komercijalnim prostorima koji su se stvorili prilikom same izgradnje, koji mogu biti iskorišteni u dobre svrhe, pre svega za bolje organizovanje i funkcionisanje škole. Tako da ćemo danas već dati nalog arhitektama da pogledaju taj, da kažem, neki novo oformljeni prostor koji može da bude prepakovan i drugačije, da kažem, isplaniran, isprojektovan, sa ciljem da dobijemo neke dodatne kapacitete koji mogu biti u službi pre svega učionica, možda sala za određene svečanosti ili pak neki drugi prostor koji bude odlučila sama škola šta je njoj najbolje za korišćenje. Predsednik opštine Vrnjačka Banja Boban Đurović naglasio je da su potrebna sredstva obezbeđena za prvu i drugu fazu i da će sve biti završeno u predviđenom roku.